Vi imate konja. Konju treba... Krle, keks za konja. Veliki konj jede mnogo konjskog keksa. Krle, keks za konja. Kupite mnogo keksa, zadovoljite konja. Krle, keks za konja. Nemam konja. Nemate konja? Pa dobro, imat ćete konja jednog dana. Krle, keks za konja. Tog dana konj će vam prići i u njegovim toplim konjskim očima vidjet ćete očaj. Krle, keks za konja. Da vaš budući konj ne pati, kupite keks Krle na vreme. Njam, njam, keks Krle, keks za konja. Od sada i u pakovanju od 500 kila. B92.